Ćao svima i dobrodošli u gameplay. Kao što vidite, danas je izašao PES 14, igra sa mojim prijateljom, predstavi se. Ćao. Reci ko si. Ja sam njegov prijatelj. Da, to je moj prijatelj Nebojša, mi svake godine igramo ovako, znači kad god izađe PES. On je kupio ovaj put kao i prošle godine PES 14. To je prošle godine nije, već PES 13. I rekao, ajde da vidimo malo o čemu se radi u ovom PES-u. I kao što možete da čujete, postavio je francuski komentator, ako se ne varam. I odmah da vas obradujem što se tiče džojstika, nećete moći igrati, sad se slučaju s tisto start, da ga prevarim. I uspjelo je. Ide John McHenderson, da se da obradujem. Korisnik je džojstika, to je gamepada za PC, nećete moći igrati, znači ovaj PES, ako nemate stick na, opano su se starce, jednostavno, ako nemate stick na vašim džojsticima, to je na gamepadu. I, znači danas je prijatelj igrao malo više PES. I on će nam reći koje razlike je primetio između 2013 i 2014. Izvoli, ne baš imaš reć. Trenutno mogli bi da prikažemo i da kažemo da se razlika vidi u samom igranju odbrane. Odbrani igrači mnogo brže sada se uhižu recimo protivničke napadače nego što je bio slučaj u 2013. Grafika, kao što vidite, izgled igrača je jako loš trenutno, ali kažu da će to biti popravljeno valjda, navodno izlaskom peča. Onda stadion, publika, mnogo poboljšano za razliku od prošlog puta. Sam gameplay je dosta usporen, za razliku od 2013, ali mnogo realnije recimo nego što je do sada bilo. Kao što vidite, sjajan gol i dalje se postiže, to nije problem. Treba dosta jači kompjuter da bi se mogla igrati ovaj fudbal, s obzirom da dual core procesor može da se igra kao gameplay, ništa ne koči, ali recimo usporeni snimak dosta ovaj koči utakmicu. Sad evo ovde vidi se neko kočenje, ali to je verovatno to što snimamo i ne može da podnese kompjuter ovo, previše je zahtevna igra, to je zahtevnija nego 2013. Sam trougao kao što se pre koristio više ne prolazi tako jednostavno kao što je prolazio, treba mnogo više da se potrudite da bi to prošlo, odmah igrači reaguju bolje. Koliko sam mogao da primetim, ali odigrao sam samo 2-3 utakmice, pa ne mogu tačno još da kažem. Samo to je ono na brzinu što sam mogao da vidim. To je ukratko to je, sad u toku igre možda ako još nešto se setim, spomenut ćemo. E da, kao što vidite, na primjer, ja nemam stick na gamepadu i i dešava se ovakve greške, to jest ne mogu da dodam, to jest da namistim kome će lopta da ide. Treba da pokušavam da stvorim neki napad. Ali mi ne ide, ali možda ovo nešto bude od Asaidija, ali ne, ipak ne. To je ono što sam pričao, da odbrani igrači mnogo brže stižu na podače nego što je do sada bio slučaj. Ali koliko vidim, ove lopte dosta dobro prolaze. I bolje su reakcije. I na pomenuti treba mnogo, mnogo bolje reakcije golmana nego što je bio do sada. Teže je mnogo dati gol. Et maintenant Piatti. Il peut choisir de centrer. Skok igru su mnogo popravili, lepše animacije su lepše. Gerard. Da, znači trenutno PES podseća mnogo na FIFA zbog tih animacija i usporene igre. Lepo bi bilo da se vrati ta brža igra na PES. E sada da i modeli igrača, to jest izgled sam njihov, dosta su tu, nisu dobro napravili igrače, ne liče sami na sebe, to jest na prave igrače.
neće biti neka greška. Ne uspeo je Reina nekako da izbije. I da, kod same čak formacije, ako namestite da igrate sa strelicama, nećete formaciju moći da namestite sa strelicama, morat ćete koristiti ovaj stick. E sada možda može, jedino ako namestite nešto u podešavanjima, ali mi nešto nismo to gledali, već smo rekli ajde da idemo malo u gameplay, da odigramo ovu jednu trcu, nadam se da je offside i jeste. Nebojša se smeši, misli da nije. I ukinuli su, kao što sam mogao odmah primetiti čim sam počeo da igram, ukinuli su double touch, to jest da stisnete dva puta, na primjer, dodavanje, šutanje ili šta god već, znači uglavnom to dodavanje. Ne možete ono da stisnete dva puta i odredite jačinu. Sad, možda ima u podešavanjima to da se podesi, pošto smo vidjeli da dosta ima opcija koje možete uključiti i isključiti, ali mi nećemo sad to pokazivati, samo igramo ovaj, to jest gameplay radimo. Jedan kratak, kao što vidite, gubimo od Valencije. I kao što vidite, nisu urađeni još uvijek transferi koji su se desili, kada su bili transferi, pre nekih mjesec dana, tada. Zimski prolazni rok. Kao, offside. Il est peut-être signalé hors jeu sur ce coup-là, mais ça ne va pas l'empêcher de continuer ainsi. Tu résumes ce que je peut-être hors jeu 10 fois si ça marche à la 11e. Je sais résumer ce que dit Gérard. Dobro, allez, dodaj. Parejo maintenant. Mathieu. Soldado maintenant. Canales maintenant. Kada rez matno. Znači svi su matno. I završeno je prvo poluvreme utakmice protiv Valencije, protiv Liverpoola. I idemo na drugo poluvreme. Nadam se da nećemo ništa u gameplay. I pije se lav. Evo, tu me ovo sa breskom u džungiru. I le coup d'envoi de cette seconde période. Jordan Anderson. Ne, greška. I zaboravio je loptu. To je ovo sad odlo. Glenn Johnson. Uglavnom, PES treba probati, mnogo toga je promenjeno, nije više onako jednostavno i treba će dosta vremena da se uči. I greška. Baš o tome što sam upričao. Pa da, treba će ti jedno par dana da je odigrate, da se navitete na ovaj PES, jer velike razlike između 2013 i 2014, kao što sam rekao, mnogo liči na FIFA, ali možda je to neki novi korak prema boljem gameplayu PES-a, jer kao što znate, od 2011. FIFA je imala, mada i teškog srca to priznaje, imala je bolji gameplay. Nadam se da se slažeš sa mnom, da ne? Ne znam, FIFA u životu nisam igrao pa ne mogu ništa. Jeste, to jest, kao što sam već ja pričao u onom mom videu za FIFA, jesmo nas dvojica smo samo probali nešto, on uopće, ja mislim, nije igrao FIFA, jeste probao, ali ono samo da vidimo o čemu se radi, to jest demo smo tako isprobavali, da uporadimo nešto, da vidimo. Ja sam igrao, sam se rekao, pre par godina. Ne, ponovno sam stisao start. Mada to nije uticalo. Start mi je namešten na L2, zato što videli ste na ovom joysticku da nemam start ni select, pa to nekad slučajno stisnem. Bio sam se navikao kod mene kući jer namestim start da mi bude na tastaturi i onda koristim i L2 i R2 i onda dođe do ovih grešaka da ih stisne start, ali ne namerno. Da li može Alberto po strani Matija da stiže? Znači, to je jako velika razlika između 2013-2014, gde nema više ono da ste uzmete igrača, otrčite kao na primjer sa Ronaldo, pređete sve igrače u odbrani i date gol, znači toga nema. Destructible rempart.
I kao što ste vidjeli, sudije mnogo manje nema faula, sviraju, više nema za svaki kontakt faul, mnogo više se poštuje recimo prednost, ili čak ne sviraju se glupavi faulovi kao što je to bio slučaj u 2013. da smo mogli da vidimo mnogo glupavih faulova da je svirano. Sva sreća pa se ovdje odbila. Iako ne sviđa mi se još uvijek recimo kada dodajete loptu prema napadaču, on i dalje stoji u mjestu, ne ide na loptu što je pomalo bez veze. Kada smo već kod tih sitih opravdanja za PC igru, posjetite YouTube kanal Budmo Realni, novo otvoreni kanal vloger, znate ga kao Sale iz Band Stories, sjajan vloger i pogledajte njegov video opravdanja za PC. Canales. Soldado, maintenant. Jedana, kao što vidite, nema nešto nekih faulova da možemo prikazati i ove slobodne udarce, ili čak ako bilo bi lepo da se desi i penal za mene. Jao, ste vidjeli kako igrač je bio vučen od pozadi i nije mogao da napreduje, znači dosta su to napredili, dok u 2013 mogli ste slobodno da se ušetate u gol. Nada se da je offside. I sjajna odbrana Reine, ali greška Škrtela. Dobro, Gerard je na mjestu. Recimo šut iz prve je jako otežan, pošto je stvari ne otežan, nego skoro koji ne mogu, zato što igrač uvijek ima jedan kontakt više, prima lopu, tek onda šuta. Nikad ne šuta iz prve, to sam isto mogu da primetim do sada. Ima još nekih grešaka koje nadam se da će biti otklonjene uz neki peč ili nešto, ali... I da kada lopta izađe, kao što vidite sada, to je isto tako slučaj i u FIFA. Preste, ako vam lopta izađe u autu, u PES-u, samo stisnete start i onda prekinete animaciju. Ali ovdje sada stisnete start, uće vam u meni. Sada greška odbrane Liverpoola. Ali greši i Valencia. Piatti, voilà ça y est, les 15 dernières minutes de la rencontre, on y est. Skrtel, il intercepte la défense de concentration. Aguer, il soulage sa défense, c'est parfait. Problem je što skoro ne znam ni jednu fintu, ne znam ništa, ne znam kako je mogao da pređem igrače, tako da sve je ono samo kretanje, levo, desno ili slično. Kao što vidite, trougao dosta teško prolazi. Skoro pa i da ne prolazi. Ali ima još nekih svojih nedostataka koje bi trebalo da se popravi. Čak što više, čini mi se da je nemoguće ni stići. Ne! Bravo, Reina! Ne znam ni kako se lopta tačno uzima. I to je još uvijek. Koliko sam primetio do sada, odbijene lopte manje ulaze u gol nego recimo što je bio slučaj u 2013, tamo je svaki odbitak malo ne završavao u golu. Evo ovdje je bio odbitak i nisam uspio da dam gol iz odbitka. Reina ima dobro reakciju. To je Radomirova specijalnost, više nego moja, ali dobro. Canales. Nećemo u srpskim golovima. Dobri su se žalili recimo da prilikom menjanja igra sa igrača na igrača, strelice da laguje ili nešto, ali koliko mogu da prijeti pod mene, to nije problem, nisam do sada imao taj problem. Jer prebacuje sve normalno. Da, ako skinete piratsku verziju, nešto nije u redu. Ne. Ali ipak, kvalitet je presudio u ovom slučaju. Dakle, ja se kažem, ako skinete piratsku verziju PES-a, imat ćete problem sa gameplayom, dosta ima nekih bugova, koliko smo danas čitali na forumima, tako da morat ćete sačekati neki patch.
I ovaj kraj utakmice, Valencija pobedila i moj prijatelj Nebojša sa 2-1 Liverpoola. I ovo je bio kratak gameplay, 20 minuta za PES 2014. I nadamo se da će izaći neki novi patch koji će popraviti te neke greške koje nam trenutno smetaju, tako da ne bi ličilo malo na pipku, tj. Da poverili da bude malo brži gameplay. I kao što sam rekao, obavezno treba da imate joystick sa, tj. Gamepad sa stickom. I to je to, za me. Pa otprilike daću mu šansu za još jedan remaž, da ne kaže da je to bilo slučajno. Sad je to to. Iako je on imao par utakmica više iskustva. Dve. Ali, to je to. To je to, ćao ćao. Pozdrav.